Obično kad dođu ljudi ovde dolaze zbog toga što imaju neki problem. Tako da ovo dobar dan obično kiselo zvuči, ali ću vas pozdraviti. Dakle, dolazite i šta je vaš problem? Ja sam bila u selu nekoliko dana i kad sam došla sinoć u Pirot i kad sam se tuširala, kasno to bilo negde oko 1:30, i videla sam krpelj na ruku. I onda se uplašila i onda sam zvala komšku da pođe sa mnom, ona kaže ja ne mogu da idem i ja sam biciklom otišla sama. I tamo kad sam otišla u hitnu, oni su... Noćas, u 1:30. Rekla sam dobroveče, ona mi je doktorka rekla dobro jutro. I kaže šta je vama, rekao mene je uvijek krpelj za ruku i još je tu. Gospodje, idite u pazarskoj ambulanti. Rekao doktorka, mene boli. Idite sutra u pazarskoj ambulanti, samo nemoj da ga čačkate. Rekao doktorka, ja sam ga već čačkala. Idite sutra u pazarskoj ambulanti. I tako sam ja otišla od hitnog. Jeste jutros bili? Nisam bila još uvijek nigde, evo sad idem u pazarskoj ambulanti da to mi urade, jer me već pecka i boli. Inače, ta hitna služba, imala sam ja roditelje stare u selo, kad sam nekoliko puta zvala, oni su me pitali koliko ima godina vaša majka, pa 85. O, dajte vi nešto za smirenje, bromazepam, koji lek pije za pritisak i to. Mi ne možemo, kola su nam zauzeta, nemamo mi vremena, nemamo auto. I ja sam tako bila ogorčena i tako sam sad isprovocirana da ne znam šta dalje da razmišljam. Da li sam je čovjek da se razboli noću ili samo danju? Ja ne znam šta drugo da kažem. Recite mi, ko vam je rekao da ćete ovde kod nas? Lično ja sama. Nisam znala ni gde ste, pa sam pitala ljude da mi kažu gde ste. Pa mora da znate zbog čega dolazite ovde. Odakle ne znate našu redakciju? Pa znam, zato su vaše informacije bilo na radiju da čujem bilo gde u komunalno često, tamo moj Igor radi, sin, vi ga snimate, ja to volim da se čuje. To je nešto mnogo lepo od vas, tako da ima mnogo još takve firme koje mogu da snimaju tako nešto i lepo i ružno i da to sve narod vidi. Koliko imate godina? 61. godinu. Kako se zovete? Jovanović Zorica. Idite u ambulantu, pa ako bude sve u redu, dobro je, ako vas i tamo odbiju, vratite se ovde. Dobro, hvala. Hvala i vama na poverenju. Hvala puno. Hvala.